Ne mogu da verujem koliko je teško naći mesto za spavanje. Ti spavaš kod mene, ti! Stvarno, princezo Flag, baš si ljubazna. A, šta? Imam te. To je sama princeza Flag i kaže da možemo da spavamo kod nje. Jubi! Tako udobno. Šta? O ne! Ja lebdim, ja! Princezo Flag! Ja padam, ja! Imam te! Možemo da probamo i druge sobe. Moram da spavam! Moj bos jaje kad hrču. Nadam se da je stolica udobna. Laku noć, Ebi. Laku noć.